Marko Milošević, razbij čašu. Razbij tu jebenu čašu iz koje piješ. Nek pukne, ne skupljaj staklo. Oseti dodir kad se uz mene pribiješ. Zbog pijanih snova, koliko naših ti je promaklo. Razbij drugu čašu, ona više krivice nosi. Posle nje se manje smeje, a više prkosi. Razbij treću, iako najviše košta. Da te uspava, ni stepenice stropošta. Četvrtu čašu, pored jastuka stavi. Da sećate na zla, na patnje kad bio si mali. I sipaju nju svoje omiljeno piće. Nek tu bude jutro kad sviće. Pogledaj, leđa joj okreni. Svoje usne ne ostavljaj na staklo. Nek ostanu na meni.